može. Zdravo drugovi, evo nalazimo se na hotelu Jugoslavija u jednom prelepom rodiću, brade. Smeće, brade. Evo, vidite, ovo je sad nova verzija, vi nećete znati šta je to. Vidite, ovo je, znači, šta misli šta je ovo? Pitanje je sad. Ovo mi je Hana Palačinka, mene. Dođite vi u ovaj brodić, a ne u rodić. Ajde mi hip-hop, ajde mi hip-hop, kale. Šta da kažem? Hip-hop neki, ajde. Koja tema? Pa Palačinka. Palačinke volim slane, palačinke volim uz banane, palačinke volim i slatke, volim, a da su kratke. Palačinke, vrate, volim da jedem, palačinke volim da jedem, ali prvo da sednem. Palačinke volim slane, sa šunkom, sa majonezom, sa pekmezom, sa aerokremom, sa plazmom. Palačinke volim bilo kakve, samo da su palačinke. Bravo! Bravo.